Gold Coast, yes. Auburn? Yeah. Vidim jednu ruku gdje ga ne drži, ja. Ali ne znam šta je s drugom rukom iza. Jer ga zdržu s onom rukom s tvoje strane. Pa ne znam, ne znam. Pa, brate. Mislim, ja sam razmišljao da li da odbijem, ja. Ali, znaš, ne vidim drugu ruku, kako mogu da kažem da li jeste ili nije. A tvoja odluka je, znači ja moram da vidim da je bilo držanje ili da nije bilo držanje s drugom rukom. Kako da mu odbijem, razumeš, da mu prihvatim.